Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo peglanu papriku za zimu. Idemo! Ovdje imam 4 kg opranih crvenih paprika i prvo što ću raditi, očistit ću je od peteljki i od semena. Izvučemo ovako i to treba da izgleda ovako i tako ćemo raditi svaku papriku. Plodove paprike birajte već ovako lepe pljosnate jer će biti lakše posle da ih peglamo. Sada ćemo očistiti sve paprike ovako od semena i od peteljke. Evo ovako. Očistila sam paprike i sljedeće što radim, kilogram šargarepe iseći ću na kolutove. Isekla sam šargarepu, nju ću odgurnuti na stranu i uzet ću da seckam na listiće jednu celu glavicu belog luka. Beli luk sam isekla na listiće i zatim 2 sveže veze peršuna iseći ću sitno. Sada ću napraviti smesu. Prvo ću sipati punu supenu kašiku crnog bibera u zrnu. Dodajem 100 g soli, 200 g šećera, seckani beli luk, seckani peršun i 200 ml alkoholnog sirćeta 9%. I sad ću ove sastojke sve promešati da se istopi šećer i sol. Ovo je sada moment kada možete dodati vinobrani konzervans. Ja ga neću dodavati jer ću napraviti prirodnim putem, radit ću pasterizaciju. I sada ću pomalo smese, ovako pripremljene, stavljati u papriku sa kašikom. Ovdje sam pripremila jednu veću vanglu, dublju, možete i šerpu, gdje ćemo na dno lepo ređati paprike. I tako ćemo odraditi svaku papriku. I ovako preko prvog reda paprika pospemo malo šargarepe i nastavljamo svaku papriku ostalu da punimo sa ovom smesu. I ređemo preko i tako odradimo sve paprike, a između ređemo šargarepu. Evo, poređala sam papriku i sada ovaj ostatak smese preliću preko paprike i šargarepe. I ovako pripremljenu papriku uzmete jedan veći tanjir, pritisnete da to sve lepo nalegne i odozgo još stavite ovako jedan balon od 5 litara vode da to lepo pritisne, ostavite preko noći da stoji, da paprika omekša i da pusti svoj sok. I evo, posle 24 sata stajanja, da vidimo kako su se ispeglale naše paprike. Skinuli smo ovaj bokal sa vodom, ovaj veliki tanjir. I evo, pogledajte koliko je tečnosti pustilo. Pogledajte paprike kako su omekšale i sada prelazimo da ih ređemo u teglu. Evo, sve je spremno za ređenje. Ja sam ovde iseckala i jednu celu glavicu belog luka na listiće i sada koristite tegle koje hoćete, veće, manje, uzimamo paprike i ređemo dole u tegle. Nabijamo što više da lepo nalegnu, zato se i zove peglana paprika. Sad ću staviti malo par listića belog luka, uzet ćemo malo šargarepe i nastavljamo dalje
da ređamo papriku, naizmenično stavljajući beli luk, šargarepu, papriku i dobro pritiskajući da lepo nalegne. I tako odradimo sve tegle. Evo, nastavljamo da ređemo. Pogledajte paprika kako je mekana i savitljiva, taman kakva treba da bude, i lepo je stavimo i što više pritiskate i lepo nabijate da lepo nalegne jedna na drugu. Stavljamo šargarepu, malo belog luka i nastavljamo tako redom. Važno je da se pritiska. I evo, stavljam poslednju papriku. Lepo ovako ćemo da je oglavimo. Dobro ovako pritisnite da lepo nalegne jedna na drugo. Evo vidite već kako i tečnost koja je upila paprika izlazi i puni se. Stavite malo belog luka, malo šargarepe i evo. To tako treba da izgleda. I sada prelazimo na ostale tegle i njih tako isto punimo naizmenično beli luk, paprika, šargarepa. U ovako napunjene tegle stavit ću plastični pritiskač. Da lepo to pritisne. I u ovu manju teglu, znači imate i manji i veći da kupite u radnjama gde se prodaje plastika. I sada nalivam sa ovim prelivom skroz do vrha i tako sve tegle napunimo. Sada ćemo zatvoriti tegle. Uvek koristite nove poklopce koji nemaju rđu i koji nisu nasilno otvarani. Ako vam zafali preliv da sipate u tegle, slobodno dodajte alkoholno sirće. Sad ćemo dobro i čvrsto zatvoriti tegle. Ja ću sad odraditi pasterizaciju. U veću šerpu stavite krpu, stavite tegle, zato što sam vam rekla ne stavljam ni vinogran ni konzervans, i nalijete sa hladnom vodom, stavite na šporet. Od momenta kada proključa smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujete 35 minuta. I sada nosimo na šporet da se pasterizuje. I evo, naša pasterizacija je gotova i sada ostavite tegle da se postepeno ohlade ovako u vodi i sutra ih stavljate na hladno i tamno mesto gde čuvate zimnicu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovu zimnicu peglana paprika. Prijatno! Prvo što ću raditi, opraću 3 kg paprika. Paprike sam oprala i sada ću ih očistiti. Očistiti od peteljke i od semena. Evo ovako. I tako ću odraditi sve paprike. Evo, očistila sam paprike i sada ću napraviti preliv. U jednu šerpu sipala sam 3,5 litre vode, dodat ću 3 supene kašike soli, dodat ću i 3 supene kašike šećera, nekoliko zrna bibera, litar sirćeta 9% i 200 grama meda. Uključit ću šporet
Malo ću promešati i sačekati da preliv proključa. Preliv je proključao, a ja sam ovde pripremila tegle koje sam prethodno pasterizovala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada uzimam paprike i spuštam u preliv i barit ću ih dok ne omekšaju, da možemo lakše da ih ređamo u teglu. I ovako potopite paprike u preliv, da preliv prodre i unutra i barite jedno 3 do 4 minuta. Sada se preliv malo prohladio, zato što smo stavili paprike i sačekat ćemo da proključa i onda jedno 3 minuta barite. I evo, nakon 5 minuta paprike su omekšale. Evo vidite kako ona treba da izgleda, da je savitljiva i mekana. I sada ću je ređati u teglu. Ovako pritisnete i ređat ćemo sve paprike. Kada sam ovako napunila teglu s paprikama, dalje u preliv spuštamo paprike. Pritisnete da potonu u preliv i od momenta kada voda, u stvari preliva, proključa, barite dok ne omekšaju. I evo, druga tura paprika je gotova. I ređam je u tegle. Napunila sam tegle, sve paprike su mi stale u ove dve tegle i sada ih punim sa prelivom. Tegle ovako napunite do vrha i sada punimo i ovu drugu teglu. Ovako malo prodrmajte teglu da izađe višak vazduha. I sada tegle zatvaramo sa čistim i novim poklopcima. I na kraju ću tegle prekriti sa peškirom ili frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo zimnicu barene paprike iz tegle. Idemo! Prvo što ćemo uraditi, papriku baboru koju smo prethodno oprali, očistit ćemo od peteljki i semena. Zasečemo ovako gore, otklonimo peteljku i otklonimo seme. Evo ovako, i tako ćemo sada očistiti sve paprike. Kada smo očistili paprike od semenki i od peteljke, u jednu šerpu sam sipala 3 litre vode, sada pravimo smesu za barenje. 3 litre vode, dodajemo litar alkoholnog sirćeta, dodajemo 500 ml ulja, 250 g šećera, 250 g soli i dodajemo jednu kesicu bibera u zrnu.
sada sve to promešamo i nosimo na šporet da provri. Dok čekamo da smesa za varenje provri, ja ću ovdje iseckati 2 veze svežeg peršuna, 700 g šagarepe i 2 ovakve glavice beloga luka. Sada ću iseckati sitno peršun i beli luk, a šagarepu ću iseći na kolutiće. Evo, kada smo isekli šagarepu, peršun i beli luk, smesa je provrila i nosimo paprike da se vare. Evo ovako, kada ovako baš vri i struji voda, spuštamo paprike i varit ćemo ih jedno minut jedan. Pazite samo, nemojte da ih prebarite, jer ne sme da budu previše mekane. Ovako, spustite par paprika i 1 minut, pa ćemo ih vaditi i tako ćemo sve ostale paprike variti. Evo, posle minut i po treba ovako da izgleda paprika, da možete da je pritisnete, a da ona ne pukne, da bismo je lakše ređali u tegle. Sad ćemo je izvaditi i staviti druge paprike da se vare. Izvadite ovako sa ovom reščaskatom kašikom ako imate. Inače, ova količina tečnosti je dovoljna za 7 kg paprika. Evo, paprika se obarila, a ovako treba da izgleda. Vidite kako je savitljiva, a ne lomi se, da možemo lakše da je ređamo u tegle. Ona je još uvek vrela, malo ću sačekati da se prohladi i za to vreme operete tegle, naravno, osušite i onda možemo da ređamo naše paprike. Evo, paprika se malo prohladila, sad ćemo je ređati u tegle. Spuštate ovako dole i sada između stavite malo peršuna, belog luka i šargarepe. Ovo možete sve i da napunite u papriku, ovako, malo peršuna, malo šargarepe, malo belog luka i da ređate. A možete i ovako sve između toga da stavljate. Znači imate 2 načina, pa kako vama odgovara. Sad ćemo sve ovo poređati, pa ćemo tegle preliti sa onim prelivom i zatvoriti. Evo, kada smo napunili ovako tegle, uvek malo pritisnite papriku, blago, nemojte prejako i na kraju stavljamo ovaj plastični pritiskivač. Njega ubacimo unutra i tako ćemo sve ostale tegle sada napuniti sa paprikom, šargarepom, lukom, belim lukom i peršunom. Evo, kada smo napunili tegle, sada ćemo ovaj preliv sipati preko. Sipat ćemo do vrha tegle, znači do vrha gde je poklopac. Malo ovako pogledate između, protresete teglu, da se svuda ravnomerno tečnost rasporedi i samo ovako nalivate do gore. Evo ovako, kada smo nalili, uzmemo poklopac, zatvorimo čvrsto i tako ćemo sada sve ostale tegle naliti sa prelivom. Kada smo tegle napunili i dobro zatvorili, sad ćemo da uradimo pasterizaciju. U jednu šerpu stavite krpu, stavimo tegle, krpu stavljamo da tegle ne bi šetale i da se ne bi sudarale prilikom kuvanja u šerpi. Nalijemo vodu i nosimo na šporet, čekamo da provri. Ja ću sipati ovde još vode, otprilike do ovde, i sačekamo da provri i od momenta kada provri kuvamo 20 minuta. Evo, posle 20 minuta kuvanja završili smo pasterizaciju i sada ćemo ostaviti tegle ovako postepeno da se ohlade u vodi. Kada se ohlade, sklonit ćemo na neko tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Videli ste, priprema ove zimnice je vrlo jednostavna, nije ništa komplikovano. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, ostavite mi komentar, prijavite se na moj kanal i obavezno probajte da napravite ovu predivnu zimnicu. Prijatno!
Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo papriku sa belim lukom za zimu. Idemo! Pripremila sam 3 kg paprika. I prvo što ću raditi, iseći ću im vrhove peteljke. I tako ću raditi na svim paprikama. I kada sam očistila peteljke, sada ću sa viljuškom probosti na par mesta papriku. Sve ovako u krug i tako ćemo raditi sve paprike. Evo, izbackala sam paprike, sada idemo da pripremamo preliv. Za to nam je potrebno 1 litar vode, 250 ml alkoholnog 9% sirćeta, 200 g šećera i 2 supene kašike soli. Malo ćemo promešati da se rastopi šećer i sol i na kraju dodajem 100 ml ulja. I sačekat ćemo sada da sve to proključi. Evo, preliv je proključao, spuštamo paprike i varimo ih 3 minuta sa jedne strane i okrećemo 3 minuta sa druge strane. Nakon 3 minuta okrećemo paprike na drugu stranu i nastavljamo da ih varimo i sa druge strane još 3 minuta. Dok se paprike vare, 7 čenova belog luka isečkat ću na listiće. Paprike se još vare, ovdje imam sterilisanu teglu od 2,5 litre, na dno stavljam sveži peršun, stavit ću par zrna crnog bibera i seckani beli luk. Paprike su se obarile i odmah ih ređam u teglu. Pritisnete ovako, slobodno da nalegnu dole i tako ređamo paprike. I ovako sa valjačom malo pritisnete da paprike lepo nalegnu. I nastavljamo dalje da ređamo paprike. Jednu turu paprika sam obarila i nastavljamo dalje da barimo. Barimo isto 3 minuta sa jedne strane, 3 minuta sa druge i nastavljamo da punimo tegle i dok ne obarimo sve paprike. Evo, i ova tura paprika je obarena i punimo teglu do vrha. Ovako popunjenu teglu stavljamo opet malo peršuna svežeg odozgo. Uguramo unutra i par listića belog luka. I ovu teglu sam napunila, stavljam ovdje, sada punim drugu, ovu teglu ne zatvarajte, isti postupak radimo, stavljamo na dno sveži peršun, malo par zrna crnog bibera i seckani beli luk. I punimo sa varenom paprikom. I dalje nastavljamo, ponavljam postupak, varimo papriku dok svu ne obarimo. 3 minuta sa jedne strane, 3 minuta sa druge strane. Napunila sam tegle i odozgo stavljam plastični pritiskač. I u jednu i u drugu teglu. I ostatak preliva punim u tegle do vrha.
punimo dalje tegla. Ako vam zafali preliv, napravite ponovo isti postupak i punimo sada sve ovako do vrha. Sada zatvaramo tegle, vrlo je bitno da napunite do vrha. Vrelo je, moram da uzmem krpu i lepo stegnete, pošto nema pasterizacije. I ovako ćemo i drugu teglu zatvoriti i sad ćemo ih pripremiti da ih ostavimo da se ohlade. I sad ovako pripremljene tegle prekrijemo sa ćebetom ili sa frotirom, ostavimo postepeno da se ohlade i kada se ohlade nosimo na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove paprike sa belim lukom. Prijatno!